Bitno je samo da ste mi pozitivni, nasmijani, tu je brat za vas konstantno. Znam da svi očekujete da se oglasim povodom ove nastale situacije što se desila i sve to, ali stvarno ne bih htio da nešto ulazim dublje u to. Ja ću samo reći, čuvajte se, pazite se, pričajte sa svima, nemojte čuvati ništa u sebi. Ako se plaće, plaći, brate moj lijepi. Ja ću se maksimalno truditi da budem tu za vas. Ja znam, dobijam ja masu poruka od vas kako sam popravio nekom dan, kako sam ubio nekom depresiju i to sve. Neću stvarno da ulazim, brate, meni je toliko žao, toliko mi majke mi žao, bilo i šokiran sam, stvarno bio kad sam za to čuo i sve, ali jednostavno hoću da skrenem misli vama iz sebi od tog. Život je, Bože moj ljudi, brat je tu za vas. I u dobro i u zlu i vi ste za mene tu. Tako da stvarno izvinite, nemojte šta da brate zamjerite, ali neću da komentaršem tu temu stvarno jer je to teška i preosjetljiva i tema, burazeri moji lijepi. Tako da hoću da nastavim da vas brati nasmije, da vam razbije tu i monotoniju. Ja znam da je puno vas, brate, u toj nekoj depresiji, sve nemate razloga. Živite život punim plućima, budite svoji, zacrtajte sebi neki cilj u životu, trenirajte, krećite se, burazer. Ja prvi govorim trenirajte, a stvarno baš danas pričam s ovim prijateljima, a fizička aktivnost je najbolja za depresiju. Vjerujte mi, ako nemate sreće s nekom djevojkom, momčićem, nebitno 5, 10, nemate sreće, općenito posao, ovo nešto doće, svima je nama zapisano. Bitno je da se vi trudite, da ne odustajete. Majke moji, nemojte nikad odustajati. Evo i ja sam, brate, imao problema u životu, svi znaju, mislim većina vas zna moju priču, moj život, moju drugu stranu. Nije ni nama lahko, nije Boga mi, nije ni nama lahko, jebeno i nama, iskreno da vam kažem, ali ja, hvala Bogu, ne žalim se, u stvari živim svoj san, što bi se reklo, radim ono u životu što volim, tako da tu je brat za vas, konstantno, svaki dan ćemo lajvat, svaki dan ćemo se smijat, zajbavat, ako vam je teško dođite kod mene, kod Nunari na live, pišite mi, nek ne to odgovarajte i dođu, ja sam bio većina tu, burazeri moji, dođu i pišu, slobodno se otvorite ljudima u čatu. Ja znam, brate, bilo je tog i prije kod mene. Ljudi napišu ovako kasne sate, Nun, imao sam problem s tim i tim, ne znam kako da to i to riješim. Ako ja ne pročitam, ja ne odgovorim, odgovorit će neko u čatu. I to je uvijek bilo, Boga. Tako da, braćo, neću da zalazim u tu temu. Hoću, nisam, eto, kad je to bilo, petak, stvarno nisam htio ni da lajvam, jer to je u jednu ruku i bila i moja kolekcija i sve. Eto i ovo što se dešava s bakom. Ne mogu stvarno to da komentaršem tišta, ali jebeno, samo ću reći da su i mediji, to znate, vjerujte mi, kad uđete u ovaj život, mediji su toliko, vi niste svjesni koja su to pogani. Vi niste svjesni kakva su to pogani đubrat, brate moj, koliko god me osudili ti mediji, sve, a to nevjerovatno, brate, kakva su to poganja rane moje. Fuj, gadem se. I krivo mi je samo najviše bilo što su, evo, zato ja neću, evo, sad s ovim ću završiti definitivno. Krivo mi je bilo samo što su neke javne ličnosti, brate, koristile to da dođu do nekih jebenih, mrtvih pregleda i lajkova. Jebe vam, sve vam jebem javno, i preglede i lajkove. Mršu 3 pičke materne, to mi isto bilo iznerviralo. Ja sam stvarno htio svašta da napišem, a rekao sam nemoj Nuni ništa. Pokojoj duši, počiva miru gore, tako da ljudi moji, mi nastavljamo sa našim kontentom, da vas brati nasmije i sve. Ljubim vas, brati, volim vas i tu sam za vas. Slobodno pričajte, otvarajte mi se šta god da je. Ako ne možete sa mnom, imate, mislim možete sa mnom uvijek, ali ja nekad pročitam, nekad ne pročitam, napišite u čatu ako vas nešto muči ili nešto. Kakve depresije? Pustite se depresija, ne ja depresija, ba. Idemo samo jako, ba. Idemo da jebemo žene!